mislim da su nam dali previše prostora i da smo mogli to da iskoristimo. Si iznenađen što nisi bio startni postavljen? Pa naravno da jesam, ali pričao sam sa misterom, obrazložio mi svoju odluku. Mislim, naravno da se ja ne slažem s tom odlukom, ali moram da je poštujem, mislim, imamo dobru konekciju, poštujem njegovu odluku, ali naravno da se ne slažem. Zato što je to bila najbolja odluka. Da je bolje primio, bio bi gol. Može samo pitanje srpskom, ajde pređemo da ne odgovarate na ove stvari, znam i zašto vam to kažem, Dušane. Da li mislite da ste precijenili Engleze sada posle ovih 90 minuta gledajući ovu utakmicu? Pa nismo ih precijenili, jednostavno mislim da, kao što sam rekao, da su nam se nudili, znali smo da bez lopte igraju 4-4-2 i da su malo pasivni i da ako im odigraš 3-4 pasa da će da se povuku i da ćeš imati prostora da igraš, tako da mislim da smo mogli to još mnogo bolje da iskoristimo. Kao što sam rekao, velika žal, zato što mislim da su nam se, prava reči, nudili su nam se da im uzmemo vodove. I kad ih gledaš sad iz ove perspektive, misliš da su oni zaista favorit broj 1, s obzirom da već prolazi Euro, smo gledali i Nemce i neke druge reprezentacije? Sad iz ove perspektive ne mislim. Da li ova igra iz drugog poluvremena? Pa jeste, mislim da nam je nedostala malo hrabrosti u tim nekim završenim odlukama, ali dobro, momci su hteli najbolje za ekipu, tako da u to sam ubeđen. Rekao sam, teško mi je bilo da gledam zato što su bilo je dosta situacije kao stvorene za mene. Tako da, eto, zbog toga mi je žao jer sam primio 10 lopti, mogu sam primio možda 100 lopti. Tako da, naravno da mi je onda krivo, ali dobro, mislim, kao što sam rekao, moramo da poštujemo odluke, ne moramo da se slažemo, ali moramo da ih poštujemo. Da li je možda to predloženje u celom Ja sam najspremniji igrač u ovoj ekipi, tako da to sam i njemu rekao, mislim da ne treba fizički da brine, a nije, pričali smo normalno, stvarno imamo dobru komunikaciju, rekao mi je da misle će biti zatvorena utakmica i da ću ja da uđem u drugom poluvremenu i da rešim, međutim, eto, desio nam se taj brzi gol i eto, onda posle toga mislim da smo imali neke šanse, posle su oni malo i usporili igru i tako da, eto, mislim da, kao što sam rekao, žao mi je zbog rezultata, jer mislim da smo mogli da uzmemo ili bod ili tri. Kako meč očekujemo Slovenije? Pa dobro, Slovenija je dosta kompaktna timska ekipa, gledao sam utakmicu protiv Danske, mislim da su dosta dobro organizovani, znaju šta rade, igraju na kontru. Posle 1-0 Danci su imali totalnu dominaciju celu utakmicu, Slovenija je imala možda neku šansu sa distance, ali posle toga Slovenci su ih malo više pritisnuli i izjednačili su i posle toga su imali još dve dobre izgledne šanse i mogli su da dođu do pobjede. Tako da mislim da mi moramo da napadnemo, naravno, jer mislim da to najbolje radimo. I naravno da pazimo na njihova oružja u kontranapad kad idu, tako da treba da se čuvamo toga. Nisam razgovarao s njim, pa dobro, to su sve normalne stvari, mislim da su to sve normalne stvari i da je normalno da igrač je ljut kad dođe do zamene ili tako nešto, pogotovo Mitar koji je jedan od najbitnijih igrača za nas i pogotovo kad je video verovatno i da ja ulazim u igru, a da on nije na terenu, ali dobro,
bitno je da budemo zajedno, da se držimo, imamo još dve utakmice i da probamo da se plasiramo dalje. Bilo mi je daleko, nisam baš najbolje video. Pa nisam video, mislim da je sad bez veze pričati ako nisam baš najbolje video situaciju. Pa osjetio malo bol u kolenu, nadamo se da je sve ok, on je jak, tako da nadamo se da će biti dobro. Da li bi tebi bilo lakše u ovih posljednjih pola sata da si imao Mitrovića na terenu, s obzirom da ipak ova dvojica funkcioniše nekako najbolje? Pa dobro, naravno da bi, mislim, Mitrović i ja, to se zna, to je tandem, on je dao mnogo golova, ja sam namestio. Nismo dugo odigrali zajednu utakmicu, baš smo nešto pričali o tome, mislim da posljednja nam je bila Crna Gora, nekako se uvijek namastilo da ja ulazim, on izlazi ili obrnuto, tako da mislim, znate i sami konekciju sa njim, glupo je bilo šta pričati. Je li ovo drugo poluvreme hrabri da možemo da prođemo u drugu rundu? Pa naravno. Kao što sam rekao, nudili su nam se, mislim da smo trebali da osvojimo makar bod, ali dobro, i moramo da idemo dalje, da se okrenemo sljedećim utakmicama, čeka nas drugačija utakmica sa Slovenijom, isto tako i sa Dancima, idemo utakmicu pa ćemo da vidimo koliko možemo, naravno moramo želimo i moramo da ostvarimo cilj, a to je da se prođe grupa.